drugog vremena ponovo na stadionu Slobode u svoju Slobodu. Kakvi su ti? Pa pre svega, zadovoljstvo biti ovde, jer nemam toliko prilika, iskoristio sam moje zadnje dane ovde na odmoru na Zlatiboru da pogledam našu Slobodu. Mislim da su utisci, da je rano za zaključke. Svakako, momcima čestitati na borbenosti, ali nije to sve u fudbalu. Da se osvrnemo malo i na srpski fudbal, Zvezda i Partizan. Pa dobro, svakako našem fudbalu je potreban izlazak u Evropu. I sa sportskog i sa finansijskog gledišta. Na putu su dobrome. Očekujemo da to završe na najbolji mogući način. I za kraj, vaši dalji planovi? Planovi povratak u Madrid, povratak u Španiju i uživati u fudbalu. Dobro, puno hvala i puno sreće u narednom radu. Hvala i našoj Slobodi, mnogo sreće treba se nam.